Midhat Keskin, 22 godine, Jablanica, Bosna i Hercegovina. Naravno, šaljemo pozdrave i poruke, podrške za celo to područje. Pesma Džemper za vinograd, Miladin Šobić. Pesma koja ne znam da li se pevala u takmičenju do sada. Ponekad poželim da ostavim studije i upišem neki zanat, pa da budem pekar, livar ili more, da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Svaka čast. Da ukrotim struju i naučim da popravljam bojler. Ili da budem dimnjačar i donosim sreću, budem majstor za frule, da pravim servise ili duvam u staklo, ne morah na fakultet, al mi se omaklo. Ne morah na fakultet, al mi se omaklo. Jako lepo, dečko, svaka čast za izbor. Čudio se meni drugar, šta ima tu da mi smeta, što onda bi bio Bog i glavni želi svršit tri fakulteta. Čudio se meni drugar, šta ima tu da mi smeta, što onda bi bio Bog i glavni želi svršit tri fakulteta. Lepo, lepo, lepo. Lepo, simpatično. A zar ne bi bilo ljepše sad misliti na vinograd, u ljubavi biti s njim, kao dragom dičiti se njime, čuvati ga zime. Meni je ovo bilo, Boga mi, jako lepo, legla mu je ova pesma. Uklopio se fino, to žiri prepozna, imamo tri glasa. Druga pesma, Kotor Galija. Drsko je imala godina. Drsko je imala godina, koliko kotor lekova u sebe sam je sakrio, ko strogu tajnu čuvao. Nama miluje, kako prstima šapuće. Vidi, 22 godine, on već je počeo da muva publiku. Kad kaže muva, trebaju mu svi glasovi, i od žirija i od publike. U zemlju snova smo otišli, kupine po ljubcima delili. Bila je kraljica Dodira, moja radost noćima, kako usnama miluje, kako prstima šapuće, kako usnama miluje, kako prstima šapuće. 1, 2, 3, 4. A, kažete stalno u kontru udara. A u ovom slučaju to uopšte nije loše, jel tako? A, dobra kontra. Jak je bila, u kosi je krila opojne, vidi se, stalno se sećam kotoru. Šapuće, kako usnama miluje, kako prstima šapuće. Evo će biti još glasova. Ja čujem publiku kako vrišti, a to je stari, i moram da kažem, dobar, jedan divan repertoar, doneo si nam nešto malo drugačije u ovo veče. 4 da od strane našeg stručnog žirija za ovog mladog momka, svega 22 godine. Midhat Keskin, 22 godine, iz Jablanice, Bosne i Hercegovine. Veliki aplauz za njega. Posle komentara vidjet ćemo koga ćeš odabrati za svog mentora. Midhate, zdravo. Zdravo, zdravo. Jesi uhvatio vazduh? Nisam još. Hajde, uhvatio vazduh.
Viš da se istorija ne ponavlja. Neki put se istorija ponavlja, a znaš zašto sam to rekao da se ne ponavlja? Znam. Šta se desilo, Mitkate, pre 3 godine u ovo vreme, otprilike? Kad si krenuo da pevaš, šta si dobio? Panik. Kad je krenula druga pjesma, bio je panik. Bio panik. Međutim, tu se pojavljuje Superman, koji te ne prepoznaje. Ko ja? Ja ga izgledam. Znaš, al? Kako te spasao, Mili? Šta je radio? Pritisnuo ono dugme, antipanik, je li tako? Da. I uzeo te u produkciju. Moram da ti kažem jednu stvar. Ja strašno volim da ocenjujem tačno pevanje, metriku, visine, bla, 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 bla. Ali ono što tražim i u ovom šovu i od kandidata i na tržištu, to je identitet. I ti kako si počeo ovu prvu pesmu da pevaš, brate, to si ti i niko drugi. I to je identitet i to je ono što je najskuplje. I zato sam glas. Hvala puno. A i prepoznao sam svoj rad. Onaj ko ti se onako baš obradovao odmah sa tvojim pevanjem je Đorđe David Nikolić. Ćao. Ćao, ćao. Prvo moraš da znaš da si za mene heroj večeras zato što dolaziš odakle dolaziš i to je... Ti si dokaz da život mora da ide dalje. Bez obzira na sav užas koji se desio. I ja ti skidam kapu. Druga stvar zašto ti skidam kapu, nikad niko Šobića nije pevao u ovom takmičenju. On je preteča svega onoga što su ti neki veliki pesnici u pop muzici, rock muzici i uopšte u muzici radili kasnije kroz decenije. Prema tome, ne znam s kim si radio, ne znam ko ti je to predložio, ali ti si neko ko je apsolutno, što kaže Mili, ne samo čovek koji ima svoj pečat, nego različit od svoje generacije i mislim da to apsolutno treba nagraditi. Drago mi je da ćeš birati između 4 ljudi. Hvala vam puno. Ceco! Pa, ja bih da ti poželim dobrodošlicu baš iz ovih razloga što se dešava sada u tvom kraju tamo. Ja želim da pomognem tvom kraju, želim da pozovem sve ljude dobre volje da se pridruže, da pomognemo svi u ovoj nesreći, jer sva ta nesreća, komšijska nesreća je nesreća svih nas. Sa zadovoljstvom sam ti dala glas. Stvarno si osvežio scenu večeras. Ja ti, dete, želim svu sreću i dobrodošao, biraj mentora. Hvala vam. Kad si to rekla, može i kuma da kaže neku reč. A kuma je glasala, izvinjavam se. Mitkate, ti si, po mom mišljenju, večeras bio fantastičan. Pogotovo što, kao što rekoše kolege, smogu se snage i u ovo teška vremena koja su zadesila tvoj kraj i tvoj grad, ti si našao snage da dođeš i da se boriš. Svaka čast. Drago mi je da si dobio priliku da biraš mentora. Ali i dok sam imala ovaj zid ispred sebe, nisam znala ni ko si, ni šta si, ni odakle dolaziš. Meni si ti bio drugačiji. Meni se to stvarno dopalo. Tako da evo, imaš dobar izbor, pa izvoli. Mihade, otkud džemper za vinograd? Ja za 11 godina znam koja je pesma, ali nikad. Ko ti je dao ideju uopšte za to? Pa nije niko, sam sam smislio. Ti, ozbiljno, slušaš običaj i to. Da. I Krca, koji nažalost nije živ, ja ga znam, on je autor pesme Galije Kotor, reči te pesme. Bio bi sigurno ponosan kako si izveo i ovu drugu pesmu. I sada, evo, negde si došao u jednu divnu situaciju da biraš, čuo si šta su ti rekli, imaš, dakle, dve dame, Cecu i Viki, imaš dva gospodina, Đoleta i Miligrama, i sada spram onoga, znaš kako oni otprilike rade, kako sarađuju, kako pričaju, na tebi je da kažeš sa kim bi ti volao da radiš. Ja bih volio da radim sa Đorđetom. Bravo. Đorđe! Bravo, pravi izbor. Bravo. Hvala vam puno svi. Bravo. Đole, čestitamo. Mislim da će ovo biti odlična kombinacija. Autentičnost je pobedila i to nešto drugačije što je ovaj mladi momak doneo sa sobom na ovu scenu. Idemo dalje.